Samo nekoliko dana posle nesreće u kojoj je poginula Stanika Gligorijević, Zoran Babić navodno je podneo neopozivu ostavku. Znanje, ali i moral, odgovornost i pre svega ljudskost i čestitost, osobine su koje u svakom od nas traži naš predsednik. I ne treba da mi kaže bilo šta. Ako me je predloženo funkciju, onda znam šta mi je činiti. Budućem direktoru Koridora Srbije želim uspeh u radu, a predsedniku stranci i Srbiji stojim na raspolaganju. Babić je, međutim, skoro godinu dana od kako je podneo ostavku i dalje na čelu Koridora. Vlada nikada nije potvrdila tu ostavku, pa danas sve ovo izgleda kao predstava za javnost. Dok ne dođe taj trenutak da Vlada Republike Srbije sedne da o tome razgovaramo, znači oni do tada vede direktor Koridora Srbije, ali svakako će doći. Znači ništa neće pobeći, ništa ne beži. Zoran Babić je na funkciju vede direktora Koridora Srbije imenovan u maju 2017. godine, iako je već bio raspisan konkurs za izbor profesionalnog direktora. Imenovanje Babića na čelo državnog preduzeća koje upravlja nekim od najvećih projekata u zemlji bilo je svojevrsno iznenađenje. Postavilo se pitanje da li osim stranačkih ima i stručne kvalifikacije. Iako bez iskustva u putarskoj industriji, Babić je mašinski inženjer, ali i stranački funkcioner, zbog čega bi po zakonu bio diskvalifikovan da se prijavio na konkurs. Iako je sam vrh SNS-a branio Babića kada je u pitanju saobraćajna nesreća, on je istovremeno bio izložen i kritikama iz vrha svoje stranke. Koliko sam ti puta, Babiću, rekao, šta bre ideš ti u otmena letovališta na Hvaru, Brionima i tako da, šta bre radiš tamo, čoveče? A ti se ljuti koliko hoćeš na mene. A kad te nepravedno napadaju, Babiću, kad su te napadali lažima kako si ti vozio onaj automobil, a ko je bio, Babiću, tu da te brani? Jedino ja. Saobraćajna nesreća na naplatnoj rampi u Doljevcu slučajno je otkrila i jedan od načina na koji Koridori Srbije koriste novac svih građana za obilazeći javne nabavke. Istraživanje Insajdera pokazalo da je upravo automobil u kome se Babić nalazi u trenutku saobraćajne nesreće kupila bugarska kompanija Trace, koja izvodi radove na Koridoru 10. Ta kompanija je na osnovu potpisanog ugovora bila u obavezi da Koridorima Srbije obezbedi čak 12 automobila, a nabavka automobila ušla je u cenu koju su država, odnosno građani, platili za izgradnju autoputa.